Znam ja tebe od samog početka, đubre jesmo. Ma nije bilo pokvarenijeg na čitavoj političkoj sceni. Tako si počeo, još si tvrđe nastavio, cinkario si prijatelje, razbio stranke, trpao pare u džepove, tebe malo uhapsiti, tebe bi trebalo streljati, za primjer. Nije mi poznato da si do sada nešto rekao, a da nisi slagao i laješ kao pas i lažeš kao pas. Ti lažeš kako zineš. Ako laže, taj krade. Ja s groba bi uzeo, rođenu majku bi prodao, iz oltara bi ukrao. Ništa tebi nije sveto. S tobom majke plaše decu, jer znaš? Ti si sramota za srpski rod. Ti si najveći izrod našeg naroda. Ko tebe sretne, 3 godine sreće nema. Da se za zelen bor uhvatiš i on bi se jadan sasušio. Nema čoveka koji bi jednu lepu reč za tebe rekao: crnji si od crnog đavola, đavola jedna. Jadna je majka koja te rodila. Zato te, razumeš, najljubaznije molim da uđeš u našu koaliciju za spasenje Srbije.